Sitka, vidiš šta imam? Ljudsko. Ti ćeš se poslije tješiti, čekaj sad. Ne boš tak ništa pravila. A gle, ja sam bedasta, gle. Nisam ja napravila što treba. Evo, tako. Sad je bolje. Kako ste šašave. A daš malo Sitki da ona proba, ha? Daj malo Sitki da ona proba. Daj malo da ona proba. Daj da ja probam. Ajde, daj meni da ja probam. Daj meni da ja probam, Sitko. Ajde, probaj. Ajde, Sitkica. Čekaj tu doći. Tu, sjedni. Ljudsko, završit ćeš na lajni. Malu gadru, kamo ideš? Ovo je krasno za trčanje, koliko vidim. Nema ništa za jelo, ha, Sita? Sve kod nje. Pa fuj, sram je bilo. Ćemo mi to njoj uzet malo, ha? Pa tebi da ti probaš. Ma hoćemo, da.